9:22 minuta, pratite jutarnji program televizije Valjevo Plus, temperatura u našem gradu još osmica, dakle 8 stepeni je sa tendencijom rasta i kako su najavili meteorolozi, bit će još i toplije. Topli su bili dani i kada su nastupili optimalni rokovi za jesenju setvu, ali je bilo suše, ljudi još nisu skinuli kukuruz, tako da možemo reći da taj neki optimalni rok nije počeo onda kada bi to trebalo što se tiče Kolubarskog upravnog okruga, ali sam siguran da su već ljudi završili posao, jesu svakako, i da su nešto veće površine pod pšenicom nego ranijih godina. Sa mnom u studiju je Milutin Đokić, Novosadskog instituta za ratarstvo i povrtarstvo, i upravo to je jedan od tema o kojima ćemo razgovarati sa ovim stručnjakom za ratarsku proizvodnju. Pa evo, Milutine, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. Nismo se, čini mi se, videli nekoliko meseci, rekao bih, u ovom studiju, ali evo, govorili smo stalno o letu, o suši, ali čitava jesen je bila suša, nije bilo mnogo kiše i čini mi se da je, može biti i to jedan od razloga što se kasnilo s ovim poslom. Zapravo, da li se inače kasnilo? Pa tako je, mi smo imali, ako bi pogledali u globalu, mi smo imali jedno od kišnih godina, gađava više, jele, proleće čitavo, jedan deo i do tamo žete pšenice, imali smo veću količinu padavina u odnosu na prosječnu godinu, ali je onaj period posle toga, pa se javili mnoge bolesti, kvalitet pšenice i sve ostalo što je se desilo sa tom pšenicom. Ali kasnije se pojavljaju te visoke temperature, odnosno i vetrovi koji su isušili zemljište i mnogi poljoprivredni proizvođači baš zbog toga i nisu mogli da obrade to zemljište i da zasaju pšenicu u onom periodu, odnosno da srede, ili kukuruz koji je produžio malo vegetaciju zbog te kiše i onda su ostali malo duže i onda su mnogi pitali da li može novembar, jer optimalni je, to on je 5. i 25. oktobar, sve to malo pomera se zbog ti malo više temperatura ili globalnog zagrevanja, ali to je desetak dana pomerilo se u ka decembru. Da, ali kažu da je setva optimalno roku prva i osnovna agrotehnička mera. Pa tako je. Da li prvo baš prva osnovna mera, osnovna je da li je ona obrada zemljišta, jer mnogi poljoprivredni proizvođači idu i na tu redukovanu obradu zemljišta. Nikad ne može, ja stalno to preporučujem, ako rade obradu, redukovanu obradu zemljišta jedne godine, dve godine, kad ono tanjiračem, ali obavezno treće godine da se radi duboko oranje, znači mora se ovo povrati, jer se napravi dole jedan nepropusni sloj, namite tanjirače i rotodrljače i freze i sve ostalo, one sabi onaj donji deo zemljišta i onda napravi nepropusni sloj, sigurno za neke kulture koje su pliče korenog sistema to odgovara, ali ako kažem da je pšenica najveći deo korenog sistema, koja je kao nežna biljka, sitan korenog sistem, na dubine od 30-60 cm, one što upijaju, što mi ne vidimo, mi vidimo samo gore prema vrhu, onda znamo da mora to se pore bar kako treba, treće godine kako treba. Tako da nije baš ta setva, vreme setve, ali sve to je jedno limitirajući faktor, jedno i drugo i treće, i kad kažemo ono na kraju valjanje, onda kao pa gde valjanje, znaš, ali to je jedna od mera, jer sabijemo zemljište, je lako, brzo klija, niče. Bolje prijem u svakom slučaju. Tako je, ali opet se vraćamo da je optimalni rok, trebalo da se uradi to od petog, pa da kažem, do kraja oktobra meseca. Na terenu ste, dakle, pokrivate, rekao bih, čitavu zapadnu Srbiju, ne samo zapadnu Srbiju, gdje su ljudi ove godine nešto više posejali pšenice ili je to na nivou nekog višegodišnjeg proseka? Pa gledajte, ono kako smo se nadali, dobro smo se udali, jer kakva je cena pšenice i kakva je situacija i kakva je bio kvalitet, ali posebno cena, ali prethodno ako se vratimo samo godinu dve dana pre kada je cena pšenice bila i 40 dinara i da kažem da su svi inputi, sve je bilo inputi, da kada je đubrivo bilo preko 100 dinara, da je ta sve otišlo gore. Ne mogu da kažem da je se sve vratilo, ako uzmete samo koliko je ona jedan đevrek, da, a on se nije vratio na cenu, na onu staru cenu, a cena pšenice se vratila, ona je bila 40, sad je 15 dinara, 16 dinara, cena kukuruza je bila preko 40, sad je 13 dinara, mislim, to su cene koje ne mogu da zadovolje uopšte potrebe, znači, samo da pokriju ona, ma kak da pokriju, ne može, onda su poljoprivredni proizvođači u minusu, velikom minusu, jer znamo koliko je bilo đubriva, koliko je bilo sve ostalo. I onda na osnovu toga, prethodnih godina i sadašnje cene, a da kažem, vremenski uslovi nisu pogodovali, pojavile se mnoge bolesti, da je kvalitet pšenice bio katastrofalan, da smo imali i u otkupu i da se to bilo veliki problema i onda mislili smo da će biti desetkovano seto. Međutim, prema našim saznanjima, kažem da je jedna apoteka od veće apoteka prodala našeg semena, NS semena, znači preko 270 tona, 300 tona, znači to je 20 i nešto vagona, a imamo takvi veliki desetak ovde na našem terenu, samo da kažemo ovde u Kolubarskom regionu, možemo da kažemo da je ove godine
bila velika potražnja za žito. I mnogi su i u novembru, pa čak i u decembru, početku decembra, kad su ovako lepi uslovi, sejali. Ako se vratim sam na jedno, ti si bio na jednom davno, pre 10 godina, moja viša firma, Poljoprivredna stručna služba, zasijali su ogled u januar, negde oko Savindana. I bio je akademik, odnosno naš selekcioner Srba Denčić, bio je izetan ogled i bio je prinos odličan. A oni zasijali oko Savindana i kad su ga pitali, dobro doktore, kaže, pa evo sejali smo sad moj, jel može vas se? Pa kaže, može, ali nije preporučeno. Da. Takva godina je bila da je uspelo, jer tim strnim žitima treba i niske temperature zbog nekog tamo procesa jarovizacije da bi donele onaj plod. Ako i zasijete tamo kad nema niske temperature, mora prođe kliniska temperatura, on će doneti samo slame, neće biti zrna. Tako i to je bio rizik oko Savindana. Posle nove godine, kad mi smo sejali nekad i u decembru, i mnogi su zasijali pa u decembru, ali moja preporuka da se seje do 10. 15. novembra. To, tako kaže, što kaže, tako kaže struka i nauka. Dakle. Da, ako bismo izuzeli Tamnavu, gde postoje, gde se gaji pšenica i seje na velikim površinama i tu ima tržnih viškova, u ostalim delovima našeg upravnog okruga i nema tržnih viškova, pa zato pomalo i čudi taj podatak koji ste nam i sami izneli, a već sam i pročitao da je to tako, da su ljudi ove godine zaista posejali mnogo više pšenice nego nekoliko godina unazad, kada je to bilo, da kažemo, su bile zabrinjavajuće male površine. Pa, i s obzirom na to i na cenu, svakako i na neisplativost koju su rekli, znamo da se mnogi poljoprivredni proizvođači bunili i protestovali upravo zbog cene, tražeći da im se omogući realno da mogu da žive od svog posla, zato i čudi taj podatak da je mnogo više pšenice posejano. Pa da vam kažem, ako se vratimo na 99. godinu, pred bombardovanje, pa je čuvene ratove koje su odigrali kod nas, naš poljoprivredni proizvođač se plaši, pšenica je strateška kultura, daj da imamo hleba, kod nas je zacrtano u malom mozgu, i onda ima i toga, gde su ovi mali naši poljoprivredni proizvođači, daj zasijemo malo, neke to pola hektara, neke to hektar, i mnogi imaju, ako pogledate po apotekama, ako pitate koliko je kupili, 150, ako je pšenica ide do 200-250 kg po hektar, kupili 100 kg i ne znam. Onda se po tome zna koliko su zapravo i planirali, koje površine se planirali da posiju. Tako, pšenica se vrlo koriste, kod nas u stočnoj ishrani, a većinom se koristi za ishranu. Imamo ti stočni pšenica loših kvaliteta, ali ako kažem da je desetkovana ta stočarska proizvodnja, da ja sam stalno napominjem, jedno sam pričao da u ovom selu morate da prođete 3-4 km da bi našli jednu kravu, a nekad je bilo stotine i stotine krava u tom selu, onda možda vidite da se ne gaji se pšenica, a mnogi su zasijali pšenicu. Plaše se, ipak su ovo krizna vremena i mnogi poljoprivredni proizvođači iz toga seju pšenicu, plaše se... Plaše se budućnosti. Tako, nek ima hleba, pa ćemo za ostalo se snaći. Dobro, evo i sami ste rekli da uglavnom se kod nas, iako se seje pšenica, ne koristi se baš mnogo i nemamo više životinja, ko što smo, pre svega mislim na goveda, ko što ih je nekada bilo. Ipak, rekao bih da ljudi možda obraćaju pažnju na to da od te pšenice imaju neku slamu, imaju nešto. Sami ste rekli da je dosta prodato semenskog materijala. Pretpostavka je bila da će se mnogo više sejati pšenice sa tavana, tako, nego što će se koristiti semenski materijal. Znamo koje su razlike u tome, koliko su razlike samo prinosi. Tako je, pa tako je. I mi smo mislili, međutim, to uvek bilo negde oko 40%, nekad je bilo u tim kriznim godinama i preko 50% i preko 60%. Mislim da ove godine da je ta vaga okrenuta na drugu stranu, da su mnogi zasijali, da je preko 60% zasijalo baš tim originalnim semenom strne žita. Ne samo pšenice, tu i ječam i svi ostale, ječam i ovas i tritikal, koji su zajedno sa pšenicom. Da kažem, da još malo tih ima proizvođača svinja, koji ide malo, kažem, da se i taj ječam koji je kvalitet mesa ne daje kukuruz, kvalitet mesa daje proteini, dobro smo i kvalitet mesa daje i taj ječam. A kažem, mnogo manje se zasijalo neke druge kultura, ali se pšenice sigurno zasijalo. I mnogi proizvodjači nekad su kaže, pa nek mi ostane barem slama nekima, ali ove godine nisu imali baš ni slamu, jer su bili u debelom minusu. Tako je. Kada prođemo
pa vidimo parcele zasejane pšenicom i vidimo da je ta pšenica nikla. Nama se čini da je to izuzetno nežna biljka, da ona ne može da podnese različite i ekstremne klimatske uslove. Međutim, upravo je suprotno. Pšenica može mnogo da trpi, ako tako mogu da kažem. Tako je. Često je čak jedan od naših stručnjaka i rekao, kaže, to je kao korovska biljka koja može izdrži i niske temperature i visoke temperature. Ovo je pšenica biljka koja klija na 2-3 stepena i ona, mnogi poljoprivredni proizvođači se sećaju da su zasijali pšenicu, pao sneg, kad je spao sneg, ona je već nikla. Ono što je veoma bitno za pšenicu, ono što pričamo o roku, ona bi trebalo da klija, nikne u koreni, u bokore, u jesen, to je neki period i zato treba vremena. Međutim, to nekad ne stigne, ali ona u tom periodu kad je ispod snega, ona odradi sve to i kad spadne sneg vidimo da je ona klijala nikla. Međutim, ona često se javljaju te golomrazice. To je najveći problem kod golomrazice, jer one, često mi preporučujemo kad se to pojavi, nema snega, da se valjaju parcele. Zato što onaj deo, gornji deo zemljišta se izdigne, povuče korenov sistem, ostavne ono među prostoru i dođe do izmrzavanja korenovog sistema. I to je najveći problem. Međutim, ona je otporna, pšenica je otporna na niske temperature, pa čak naša pšenica je otporna i da minus 15, minus 6, minus 20, pa kaže ima podatak da je i minus 30 bilo i da nije pšenica izmrzla. Tako da je pšenica jedna od biljaka koja je ekstremno, kaže, otporna na niske temperature. E ono što se ovih godina dešava, te tople jesen i topla zima, da se pojavljaju mnoge bolesti ili štetočine koje nisu nekad bile u jesen, da se pojavljaju i da imamo i žute rđe ili, ne znam, neke bolesti koje se javljaju u jesen. Mada to prvo lišće, ono je osnovni list, kasnije ona dobija te druge listove u proleće kad krenu intenzivni porast i onaj, kaže, stalno onaj list zastavića donosi 60% prinosa, čak kažu i više. Treba ga štititi i ono što je veoma bitno, treba štititi pšenicu od bolesti i štetočina. Evo, trenutno je u našem gradu, bar do sada je bilo 8, verujem da je otišla temperatura, da ima bar 9 stepeni. U Valjevu najavljuje se da će narednih dana takođe biti toplo. Imali smo pre nekoliko dana, možda pre 6-7 dana, ne znam sad tačno, ali je bio jedan žešći minus, jedan, čini mi se, minus 5 u Valjevu i to je što se minusa tiče, to bi bilo sve. Ne znamo kakva će godina biti i kakve nas vremenske okolnosti očekuju narednih meseci ili dva dana. Različite nam informacije što se tiču meteoroloških kuća stižu, da će biti, ne znam, ekstremno niske temperature, da neće uopšte biti zime, tako da vidjet ćemo zapravo šta će nam se desiti kada to ćemo stići na glavi. Ali u svakom slučaju i ovo vreme zaista pogoduje kada su visoke temperature, kada ima sunca, da pšenica i ne samo pšenica budu ovako jednom intenzivnom porastu. Pa gledajte, kad se pojave prvi mrazevi, videli ste da list u Karađorđevo ili... Da, već pade, da. Znači, posle prvog mraza, sav list je spao. Dolazi do prestanka, znači, funkcionisan kod samih biljaka, posebno kod ovih zelenih ili koji imaju list koji je opadao u toku jeseni, ali kod pšenice ona funkcioniše. Međutim, ako su niske temperature, ona prestaje sa svom funkcijom. Ako se pojave temperature koje moraju duži niz dana, ako imamo niske temperature u toku noći, mi smo imali ovih nekoliko dana minus nešto u toku noći, tako da pšenica može da miruje. Ako se pojavi desetak dana, temperatura i noćna i u toku dana, ona može da krene. Međutim, nije preporučeno, ona bi trebala prođe kroz taj period niske temperatura i sve ove pšenice koje zasijane, sem, da kažem sad, ako je neku u decembru, sve su one nikle i došle do neke faze, prvi mrazevi su oni zaustavili pšenicu i sad je ona u fazi mirovanja. Da kažem, spava do tamo temperatura kad bude u februaru mesecu ili baš ako se ekstremno pojavi neki u decembru sad, ali ne verujem da će se pojaviti. Prethodne godine se, otprilike u ovom periodu, bile su one temperature, pa do 20. decembra nije bilo snega, bile su visoke temperature, onda je ona radila, nije presecalo ništa. Znači, nije bilo niske temperatura da je preseče i da stane. Znači, onda sad faza mirovanja dok tamo negde u februaru. Valjalo bi da padne možda malo snega? Pa valjalo bi, gledajte, sneg je dobro došao za sve kulture, odnosno i za akumulaciju vlage u zemljištu, a posebno za ta stana žita koja napravi tampon i štiti od niske temperatura. Ne znam šta će nas čekati u budućnosti, to niko ne zna, ljudi se nadaju na različite načine, ali u svakom slučaju, kako vi kažete, bar će biti hleba, ne velim da ljudi treba da se svedu samo na to što ima da pojede, da popije, treba malo da živi, ali u svakom slučaju, s te strane smo, rekao bih, obezbeđeni, je tako? Pa ste sami su obezbeđeni, ali kad bio samo hleb u pitanju, imamo veliki problem, rekao, sa stočarstvom. Mene je čudilo, ove godine sam bio u Crnoj Gori, da su u njihovim marketima uvoz iz Srbije jeftinije meso 4,5 evra, a u Srbiji vidimo koliko je. Uvoz mesa iz Srbije, znači tu nešto neštima, nemaju proizvodnju mesa.
one pršute su tamo 11 evra, kod nas je suva pršuta, kod nas 1900 dinara, možda je sad i više. Da. Znači, nešto tu neštima u našoj, znači u samoj poljoprivredi, ne u poljoprivredi, što se tiče poljoprivrednih proizvodjača, oni su na ostavljeni na cedilu već odavno, ali nešto neštima dalje gore, viš njih. Oni su ostavljeni na cedilu samo, ako kažem da je to i gorivo i svi ostali inputi koji su baš ono vreme, sad je ponovo krenulo, đubrivo krenulo je ka gore, ono je bila neka niža cena, došla je, ono, svi oni se snabdevaju na početku, snabdevaju se, taj bilo đubrivo 60-70 dinara, onda je palo dole na neki desetak dinara, sad je opet krenula cena gore. Tako da ne sumnjam da će biti cena niža inputa u proleće nego što je sad. Sve to sada. Ili nam možda biti treba jedan dobar klavir štimer? Pa mi smo, gledajte, mi smo uvek se zaklinjali i svi se zaklinju u tog poljoprivrednog proizvodjača. Znamo kad je poljoprivredni proizvodjač potreban, onda kad se glasa i onda kad se ratuje. Naš seljak je izneo sve te ratove i sve te nedoje, izneo i 99. i ne znam, ne pričamo o 40. koju godinu i sve ostale ratove, dakle, ne pričamo o tim nesrećnim 90. godinama, ali je ništa s tog poljoprivrednog proizvođača nije vratilo. Red bi bio da i neko pre tog poljoprivrednog proizvođača nešto iznesi, ali tako? Tako je. Milutine, hvala vam puno na učešću u telepreglogu televizije Valjo Plus. Idemo na reklamu.